Evo, dragi moji, izašli smo sa gondole negde na 150-200 metara nepunih ispod Gole Jahorine. Vidite kako to izgleda. Ovde su prikazani znakovi za stazu Skočine i Ogorelica 2. Tako da je završna stanica dosta mala, otvorena, znači nije zaštićena s polja, ali pruža izuzetnu mogućnost da se u ovako složenim vremenskim uslovima, kao što su danas, relativno komfortno vozite. Mi ćemo sada da odemo na Skočine i to je ono što želimo da odradimo sada u ovoj fazi orijentacije, gde prvi put praktično vozimo ovu stazu. Pretpostavljam da je ovaj bajpas koji ide u desnu stranu praktično staza koja spaja stazu Ogorelica 2. Ovdje imamo upozorenje, možda idemo prvi put. Evo, ovdje imamo i neke turne skijaše. Da vidimo kako možemo se izvučemo prema stazi Skočine. Aha, evo mala orijentacija ovde. Znači, mi bi trebali da držimo desnu stranu. Evo, vidite, u ovim uslovima poremećene vidljivosti jako je važno da ne promašite bajpas. Evo da vidimo šta ovde kaže. Skočine, bravo. Znači, evo ga, obeleženo je. Tako da možemo da se izdvojimo iz ove strane i da odemo vamo desno. Pratimo ovaj putokaz da bi mogli što je moguće uspešnije da dođemo do Skočina. Pretpostavljam da je to ovaj desni zavoj koji vuče na ovu stranu i tu se praktično nalazimo na bajpasu koji ide od praktično staze Ogorelica 1 i 2. Evo ga, koliko ja znam, to je ovaj bajpas koji je za većinu zato ne vidim ko nije ovdje vozio ranih godina, još dok je ovo bilo jako usko, ali evo sad smo mi napravili od gondole prevez do naše staze koja je u ovom trenutku u ovim uslovima najkvalitetnija za vožnju. I evo nas, ovo su Zlatna žita, ovo je Rajska dolina i ovo je najlepše mesto koje možete imati u vidu kada rezervišete smeštaj. Pogledajte, nalazite se bukvalno na samoj stazi. Hotel Zlatna žita je ovde. Znači, ostavite skije ispred i treba minut da uđete u svoju sobu ako je potreba da promenite odeću ili bilo šta drugo. Ostavite neku tehniku, neku kameru ili šta god. Evo i vidljivost je ovde bolje i to je razlog zašto u ovim uslovima treba voziti uvek ovu stazu, jer je bezbedna, ne čeka se puno dole na šestosedu, a sa druge strane, ako odete na gondolu, redovi su veliki, sporo vozi, a sama staza je izuzetno kratka. Tako da evo, pokušat ćemo sada da provozamo ovaj levi krak. Vidljivost je sada odlična, pa ćete moći i sami da procenite kako izgleda voziti ovu stazu kada je vidljivost daleko, daleko bolja nego onda kad smo snimali pre dva dana i kad smo snimali jutros, kad je ovde bilo ipak i oblačno i dosta jakog vetra. Normalno, u ovim uslovima, a i na ovoj stazi ovako kako jeste, nije moguće voziti ekstremno brzo. Pogledat ćemo kasnije u G-Matrixu ovog snimka kolika je bila brzina koju možete postići u ovim uslovima, ali preporučujem vam da se pridržavate prvenstveno faktora bezbednosti i normalno zadovoljstva koliko to u datim uslovima sneg, znači sama staza i vidljivost daje. Držat ćemo se kao i obično ovde sredine i malo desno, ali odmah nakon toga ide taj desni zavoj na ovom levom kraku staze Skočine koji bi trebalo imati u vidu, jer tu ume da bude malo, evo, to je ta prelomnica gde može da bude gužva. Tu ćemo pustiti skiju da malo izvučemo brzinu i to će biti i najveća brzina koju možete da postignete na ovoj stazi. U svakom slučaju, zadovoljstvo je veliko, čak i u ovim uslovima relativno slabog nivoa vidljivosti i mekog i vlažnog snega, stvarno se može uživati.
ovde taj bajpas srednjeg dela ove staze i bajpas krajnjeg desnog dela, a evo nas, kao što vidite, šestosed je prazan i nije nikakav problem da možete u bilo kom momentu da stvarno brzo dođete do šestoseda i na bilo koji način ne gubite vreme. Evo, stigli smo. Ovo je ta početna stanica koju smo imali prilike da vidimo iz prethodnih snimaka, ali u svakom slučaju, evo, to je spoj od izlazne stanice žičare koja vodi dole iz Poljica i, znači, ove staze skočine. Samo za vas, ski inspektor Tika Simić.